Oho, gde smo to mi? Sad smo zaključani ovdje. U stvari, prestani da se dereš. Izgleda da ovdje ima nešto jako zanimljivo. Mari, šta radiš? Pokušavam da otvorim ove kutije. Baš me zanima šta je unutra. Vidi, tamo ima još nešto. Verovatno u toj kutiji ključ. Ne, neću ulaziti tamo. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Prokletstvo, ja ću morati da vadim taj ključ. Jau, tamo je nešto mokro. Verovatno obična voda. Smiri se. U redu. To nije ključ. To je ribica. Vidi kakva lepotica. Bolje da je vratim u vodu. Evo ključa. Da, to je on. Mari, šta si stala? Pođi sa mnom. Sa crvenim ključem trebalo bi da otvorim crveni sef. Da vidimo. Šta? Tu je dinamit. Dinamit? Užas. Šta da radimo? Imam jednu ideju. Nadam se da sam ponela rezač žice sa sobom. Da, ja sam. Mari, hoćeš li preseći žicu? Hajde, bolje ti. U redu, pokušat ću. Nadam se da neću eksplodirati zajedno sa ovim dinamitom. Mislim da treba preseći žutu žicu. Uspelo je. Ne, ništa nije uspelo. Ali sad će mi biti potrebna tvoja četka. Oho, dobra ideja. A daj meni. Ne. Znaš šta? Imaš važnije posla. Idi uzmi sljedeći ključ. Jo, jaka sam. Mogu ja to? Pitam se šta je to? To je samo gumeni meda. Uzgred baš je ukusan. Ali moram što pre da pronađem ključ. Evo ga. Jo, ne želim da ga ispustim. Evo mi je, otvori sef. Kako da ne? Otvaraj ti. Onaj. Dobro. Da vidimo. Jo. To je nešto sitno. Joj. Sad mi je svo lice u šljokicama. Super. Mogu se lepo našminkati. Šta će ti šminka? Bolje potraži sljedeći ključ. Idemo. Nadam se da unutra nema ničeg strašnog. Pitam se šta se tamo kreće? Možda dinosaurus? Ili krokodil? Ne, preveliki su. Hajde da vidimo šta je to. Oho, nikad nisam vidjela pravog kameleona. Tako je sladak. U redu, neka se odmara. Meni treba ključ. Evo ga. Vreme je da otvorimo zeleni sef. Pitam se šta je to? Pištolj sa parama? Kako se koristi? Wow, koliko novca ima. I sve to je za mene. Biću najbogatija devojka na svetu. Super. Mari, vrati mi moje pare. A ti idi uzmi sljedeći ključ. Až tako malo vidim. Vidim sve. Jo, morat ću da vadim ključ ne gledajući. Unutra je nešto prijatno na dodir. Liči na kinetički pesak. Da. A evo ključa. Otvorit ću plavi sef. Pitam se šta će se desiti ako povučem za ovo. Wow, ovaj konopac izaziva gomilu obriza. Povuci još, to je baš cool. Ja sam prava kraljica svih obriza. Izgleda da se pojavio novi ključ.
Moram ga izvaditi. Pitam se šta je to? Fuj, to su crvi. Treba brže izvaditi ključ i više nikad ne dirati to. Jao, fuj, povratit ću. Marie, spasi me. Dobro je, sve se samo rešilo. Dobro je što sam dobila divan roze sef. Šta je tamo? Jao, roze pena. Ma daj, to je zabavno. Da, jer mogu raditi ovako. Cool. Marie, sad je tvoj red da vadiš ključ. Nakon crve mi je jako strašno da stavljam tamo ruke. Fuj, to je opet nešto gadno. Ali moraš da izvadiš ključ. Ja sam mu izdržala crve, znači da možeš i ti izdržati to. Šta je tamo? To je oko. Da, to je oko. Gumeno i vrlo ukusno. Šta ti je? To je samo bombona. Nastavi da tražiš ključ. Evo ga. Pa, vreme za plavi sef. Mia, želim da ti poklonim priliku da klikneš ovo dugme. Gotovo. Jao. Odvratno. Dobro, što sam ja pritisla dugme. Inače bih ja bila na tvom mestu. Pa dobro, ja idem po sljedeći ključ. Što je to? Fuj, kosa, odvratno. O, šta sam ja kriva? Nisam namerno. I gde već taj glupi ključ? Evo ga. Došlo je vreme da otvorimo najtamniji od svih sefova. Hej, šta čekaš? Hajde, otvori ga. Oho, ispostavilo se da se baš u njemu nalazi slatkiš. Posluži se. Hvala. Prelepo. Da, to je mnogo lepo. Mia, mogla si još da mi daš? Jao, izvini, to je bilo previše ukusno. Možda će i u sljedećem sefu biti nešto ukusno. Prvo moram naći ključ. Fuj, tamo je nešto ljigavo. Liči na sirova jaja. Ali ipak sam našla ključ. Da vidimo šta je u žutom sefu. Mia, hoćeš da ga otvoriš? Naravno da hoćeš, ali ne dozvoljavam ti. Skloni se. Tamo je sigurno nešto dobro. Jao, to je perje. Da, bila si u pravu. To je mnogo smiješno, ali čiš na kokošku. Prestani da se smiješ. Bolje pronađi posljednji ključ. Kako god kažeš, Koko. U redu, posljednji zadatak. Šta je tamo? To su larve. Treba brzo pronaći ključ. Skoro sam se onasvestila od straha. Nadam se da je u tom sefu nešto cool. Jadna. Da vidimo. To je naš ključ slobode. Vidi. Da, prošli smo izazov. Odlazimo odavde. Bilo je super, ali moramo da idemo. Da, čao. Mislim da treba povući za konopac. Hajde. Pitam se šta je tamo. Wow, to je Skittles. Puna kanta slatkiša. Oho, tako ukusno. Mia, proveri svoju kantu. Sad ćemo vidjeti šta je u njoj. Nadam se da isto slatkiši. Jo, šta je to? Fuj. Mia, sva si se isprljala u boje. Fuj. Jo, nešto sam našla. Marie, to je ključ. Možemo izaći odavde. Za koju bravu je ključ? Možda za ovu? Jeste, to. Daj da te zagrlim. Ja, zaboravila sam. Vidi, ovo je sljedeći zadatak. Treba proveriti šta je u njemu. Ko će otvoriti? Papir, kamen, makaze. Ti provjeravaš.
U redu, da vidimo. Jao, šta je to? Tamo su crvi. Smiri se, Mia, nećete pojesti. Moramo naći ključ. U redu. Uj, mamice, kako odvratno. Našla sam. Ali šta je to? Ne liči na ključ. Hajde da proverimo. Shvatila sam. To je šifra od druge brave. Eto vidiš, otvorila se. Da, uspeli smo. Pitam se šta će biti dalje. Vidi, kutija, a iz nje vire slamke za koktele. Yummy. Neću da pijem iz nje. U redu, ja ću biti prva. Fuj, odvratno. Nemoguće je piti. Hajde, Mari, sad ti. Wow, to je mnogo ukusno. Želim još. Šta je bilo? Hoćeš li častiti prijateljicu? Ne, to je moje. Jao, baš ukusno. Ali unutra nema ničega. Znači, ključ je u tvojoj čaši. Samo ne to. U redu, šta sve nećeš uraditi zbog slobode? O, evo ključa. Našla sam. Hajde brže da otvorimo treću bravu. To, mi smo odličan tim. Šta je opet tamo? Hoćeš li otvoriti? Ne. Opet ja moram da počinjam. Wow, to je čokoladni keks sa orasima. Baš ukusno. Hej, Mia. Okej, sad ja otvaram. Oho, je li to blaster? Pitam se kako radi. Ej, pazi malo. Ne brini, uzmi to. Ali šta da radim sa njim? Nije mi jasno. Okej, nemam vremena za to. Otvaraj poslednji sef. Da vidimo. Ja, fuj, to je smrdljivi sir. Povratit ću. Smislila sam šta da radim s tim. Wow, sir se pretvorio u tortu. Pogledaj. Takvo parče ću rado pojesti. A ja? Naravno. Eto, uzmi pola. Njam, njam. Joj. Šta ti je? Jesi li se zagrtnula? Pomoći ću ti. Mia, to je ključ. Juhu, hajde brže da otvorimo bravu. Odlično, opet smo uspeli. Opet, idemo da gledamo. Treba nam brojalica. Eci, peci, pec. Šta ja? Hajde, Mari. Jo, tamo se nešto pomera. Mia, pa to je miš. Plašim se miševa. U redu, moram da se smirim. Našla sam. Idemo. Opet šifra. Šifra od brave broj 5 su sve petice. Bilo je jednostavno. Bežimo. Opet slamke. Možda će ovaj put dobiti neko ukusno piće. Mogu li početi? Hajde. Wow, to je kola. Mnogo volim kolu. Ali izgleda da u njoj nije bilo ničega. Sad ja. Joj, kako odvratno. Nemoguće piti. Ali smislila sam šta se može uraditi. Uzet ću magični blaster. I sad tamo treba biti nešto ukusno. Da, znala sam. To je čokoladni koktel. Nema ničeg. Dobro, šalim se. Evo ključa. Hajde da otvorimo. Mari, mogu li ja? Sljedeći zadatak će biti za 3, 2, 1. Samo napred. Wow. Ti prvo otvaraš. E, pa ne, na tebe red. U redu. Šta je ovdje? Jao. Šta je to? Sva si se uprljala? Sad ti.
Dobro, otvaram. Joj! Sad si ti sva prljava. To je farba. Fuj, šta se smeješ? Otvori posljednju. Neću. U redu, hajde da igramo 1, 2, 3. Nerešeno, onda zajedno. Evo ga, posljednji ključ. Juhu, bit ćemo slobodni. Čestitamo, dobili ste posljednji ključ. Hajde da otvorimo. Da, uspeli smo. Eto, već zvoni alarm, znači vreme je da ustajem. Da vidim koji je dan danas. Zaboravila sam, danas je noć veštica. To je lepa vest. A vreme je za strašne šale. Počinjem sa pripremom prvog pranka. Za njega su mi potrebni balon, bela tkanina i crni flomaster. Pogledajte, to je pravi duh. Nisam očekivala da će izgledati tako vrljivo. Okačit ću ga u Mijinoj sobi. Odlično, ona još spava. To je moja šansa, ne smem da izgubim ni minut. Ostavit ću duh ovdje ispred njenog lica. To nije sve. Imam još i ove rukavice. Uspelo je, super. Ostalo je samo da sipam kuglice na pod. Mogu zamisliti šta će biti kad stanu na njih. I posljednja stvar, ligavac. Kako se dobro razvlači. Žao mi je da ga dajem, ali to je potrebno za moj prank. Pa sad moram da idem. Na kraju ću zalepiti vrata plakatom sa zidom od opeke. Šta je to? Mamice, napao me je duh. Čekajte, izgleda da nije pravi. A šta se desilo sa mojim rukama? Polako, Mija bez panike, izgleda da su to samo rukavice. Idem da pronađem Suzy, ona stvarno nije normalna. U čemu je moje lice? Prokletstvo, kakav užasan početak dana. Pazi se, Suzy. Zid? Odakle je ovdje zid? Ovo je neko ludilo. Ćao, Mija, srećna noć veštica. Osvetit ću ti se. Sad ću i ja napraviti prank za tebe. Veruj mi, bit će mnogo strašniji od tvog. Treba će mi drveni sto sa rupom u sredini i crna tkanina. A sad ću staviti veliku kantu kokica direktno na rupu u centru. Dno od kante također treba skloniti. Odlično. Sipam kokice da se ništa ne bi vidjelo. Pola posla je urađeno. Kako vam se sviđa moj novi izgled? Baš strašno, jel da? Da bih stvorila jezivu atmosferu, uključit ću horror film i isključiti svetlo. A sada tišina. Samo posmatrajte, a ja ću se sakriti ispod stola. Horror film, odlično. Taman sam htjela da gledam nešto. Tu su i kokice, super. Šta nije u redu? Učinilo mi se. Iznenađenje. Neko me je ujeo za prst. Šta je to do đavola? Da li je u kutiji čudovište? Pogodila si. Moram da bežim. Žao mi je, Mija, ali sad se sigurno neću zaustaviti. Imam još puno prankova na raspolaganju. Za sljedeći će mi trebati veštačka ruka. Izgleda baš kao prava. A sad ću uzeti bušilicu i okačit ću nešto na zid. Vreme je da ukrasim kuću za žurku, ali ne ide mi dobro. Vidim da ti treba pomoć. Pogledaj šta imam. Pusti mene da uradim to. Hvala, Suzy. Jao, kije mi se. O ne, probušila sam sebi ruku. U pomoć. Suzy, šta da radimo? O ne. Mamice, kakva velika rupa. Nije mi dobro. Poverovala je, znala sam da će uspeti. Je li to Suzyna ruka? Ona nije prava. Opet me je prevarila. Pa, vreme je da uzvratim. Mislim da će ćelava glava biti odlična za sljedeći prank. Izgleda super. Moram da stavim još i silikonski mozak gore. Izgleda dobro, ali nešto nedostaje. Naprimjer krv. Uzet ću crvenu boju i umočit ću zavoj u nju. A zatim ću ga omotati oko glave. Ovako. Tog bih se i ja uplašila. Izgleda zaista jezivo. Stavit ću periku da Suzy ne bi ništa posumnjala pre vremena. Mislim da mi baš lepo stoji. Posljednja stvar i to je to.
Ovo ću staviti na leđa. Suzy neće moći da odoli. Ćao Mia, hajde zajedno da gledamo horror film. Mislim da je videla. Odavno nisam vukla nekog za kikice. Šta je to? Iščupala sam svu njenu kosu. Iznenađenje, Suzy. To je baš smešno. Srećna noć, veštica. Smicalica ili poslastica. Imamo prve goste. Zdravo, izvoli, ovo je za tebe. Hej, trebalo si uzeti nekoliko bombona, a ne sve odjednom. U redu, sad ću ga naučiti pameti. Napravit ću posebna čokoladna jaja. Moram uzeti prava jaja, svako od njih probušiti drvenim štapićem, okupati u čokoladi i umotati u pakovanje. Super je ispalo. Smicalica ili poslastica. Opet ti. Izvoli, donela sam još slatkiša. Da vidimo da li će ti se dopasti. Blago meni, uzeo sam sve što je bilo. Super. Obožavam Kinder jaje. Fuj, šta je ovo? Sirovo jaje. Odvratno. Tek sam počela i ne planiram da stajem. Moram da napravim novi prank. Za njega će mi trebati bundeva, glavni simbol noći veštica. Napravila sam odličnu lampu Jacka. Još samo da stavim svećicu u nju. Tako je. Mislim da je najbolje staviti to ispod Suzynog kreveta. Dobro je što je nema. Moram da požurim dok nije došla. Super, lampa Jacka je tu, ali to još nije sve. Treba će mi Suzyne patike i crvena boja. Namazat ću John da bih ostavila krvave tragove na tepihu. Ovo je moj omiljeni prank. Super, odlične otiske. Svaka mi čast, sad odlazim. Jao, danas je bio veoma naporan dan, umorila sam se. Što je to? Liči na krv. Mamice, bojim se. Neko je ušao u moju sobu. Tako je, odlazi odmah. Tako si impresivna, Suzy. Jao, kako odmah nisam shvatila da je to tvoj prank. Prestani da se smiješ, Mia, eto ti. Nisi pogodila. Samo sam se šalila, ona me gađa jastucima. Moram da se osvetim i već znam kako. Uzet ću taj beli peškir. Raširit ću ga na podu i na njemu ću staviti krvave otiske svojih dlanova. Primetila sam da to plaši Suzy više od svega. Biće zapanjena. Odlično mi ide. Napravit ću još nekoliko otisaka. Sad mogu okačiti peškir na svoje mesto. Tako je, uopšte ne izgleda sumnjivo. Ali jednog peškira nije dovoljno. A šta ako dodam crvenu boju pravo u tuš? To će sigurno mnogo uplašiti Suzy. Sve je uspelo i što je najvažnije, nisam ostavila nikakve tragove. Jedva čekam da vidim njenu reakciju. I još jedna genijalna ideja. Napisat ću na ogledalu poruku sa punom. Ovo će biti završetak predstave. Posmatram te. Svaka mi čast i ja sam genije. Jao, jedva čekam da dođe. Samo nemojte me odati pre vremena. Konačno mogu da se istuširam, to mi uvek pomaže da se opustim. Kakva prijatna voda, ali zašto je crvena? Da li je to krv? To je 100% mi je napravila. Sad ću se obrisati i naći je. O ne, na peškiru su nečiji dlanovi. Što je ovo? Neko me prati. Kakav užas. Moram da idem. Spremna sam da počnem, jel nemaš ništa protiv Mia? Kakvo neprijatno iznenađenje. Žao mi ta, Suzy. Mrzim ljuto, uvek mi postaje loše od njega. Prestani da se smiješ, Mia. Bolje pogledaj šta je kod tebe. Kinder jaje, kakva sreća. Obožavam čokoladu. Mislim da nema ništa ukusnije na svetu. Suzy, zatvori usta i pomeri se. Ali što da radim? Ja ne želim da jedem ovu ljutu papriku. Možda će čokolada sve ispraviti i onda će ona biti ukusnija? Morat ću to da proverim. Sekund, neću da žurim, imam bolju ideju. Što to radiš? Ne smiješ samo da poližeš čokoladu. Treba da pojedeš sve. Znala sam da nećeš dozvoliti. Dobro, vidi. Lako ću ovo uraditi. Neću se čak ni oznojiti.
O ne, unutra kao da je počeo požar. Izgleda da će ovdje trebati dobra zaštita. Ne mogu više da izdržim. Gorim! Jel bi mogla da dišeš vatrom na drugu stranu, Suzy? Izvini, ne kontrolišem se. Hitno treba nešto da popijem. O da, ovako je mnogo bolje. Kakvo olakšanje? Nije valjda da se sve završilo? Odlično. Zašto se smeješ? Svo lice ti je pokriveno džađom. Nadam se da je ovako bolje. Samo ne ovo! Moje čokoladno jaje se istopilo. O ne! To je spalo slučajno, iskreno. Kakve ima veze? Sada svejedno ne može ništa da se ispravi. Oho, poklon je ostao ceo. Super. Vidi, ovdje je još jedno Kinder jaje. Cool. Ovo je prava sreća. Treba da skinem sa njega omotač upravo sada. Ovako je mnogo bolje. Mogu da probam. Joj, malo da zaboravim da umočim jaje u čokoladnu fontanu. Sigurna sam da će ga to napraviti još ukusnijim. Daj meni. Nemoj ni da sanjaš, Suzy. Pokvarila si jedno čokoladno jaje, ovo nećeš dobiti. Cicija. Nova jela, cool. Hajde da ih otvorimo zajedno. Vidi, to su popiti. Izgledaju super. Ja želim prvo da se poigram sa svojim. Čudno, dugmac se ne pritiskaju. Ništa ne razumem, nije valjda polomljen? Ne znam. Probaj da pogledaš bliže. Jao, probušila sam ga. Sad je ovdje rupa. Sve ovo veoma čudno. Usput, moj popit tako ukusno miriše. Probat ću da ga liznem. Ovo je gumene bombona. Kakvo lepo iznenađenje. Sigurno je moj popit može da se jede. Zašto ne mogu da zagrizem? Suviše je tvrd. Juj, kako boli. Udarila sam sebe po licu. Sljedeći put nećeš sve stavljati u usta. Izvini, nemam vremena da se ometam. A vreme je da se zauzmem svojom marmeladom. O da, čokolada ga je napravila još lepšim. Božanstveni ukus. I ja bih htjela, Mija. Daj mi barem malo pače. Ne. Eto, znala sam. Morat ću samo da sedim i da igram. Stop! Izgleda da sam nešto smislila. Probat ću da zalijem svoj popit čokoladom. Sigurna sam da može da ispadne nešto dobro. Hej, gdje ćeš ti, Suzy? Treba da stavim ovo u frižider da bi se čokolada stegla. Ovako, odlično. A sad ću malo sačekati. Mislim da je gotovo. Može da se vadi. Sjajno. Čokolada se stvrdnula. Uskoro ću moći da probam. Gdje si bila, Suzy? Sad ćeš sve shvatiti. Sipala sam u svoj popit čokoladu i stavila sam u frižider. Vidi kakva mi je tabla ispala. Ovo je prelepo. Mislim da se može još dodati čokolade. Gotovo. Vreme je da probam. O da, prelepo. Čokolada se topi ustima. Ne sumnjam da je ukusno. Hoćeš mi dati da probam? Znala sam da nećeš, Cicio. Nema veze, svejedno ću dobiti svoje. Izvini, Suzy, ovaj pop-it je sada moj. O, kako su prijatni dugmići. Želim non stop da ih pritiskam. Zavlači. Ne mogu da prestanem. A nije lepo da uzimaš tuđe? Tebi svejedno ne treba ovaj pop-it, daj ga meni. Šta si uradila? Mija, pocepali smo ga. Suzy, gde si? Jao, popit je pokvaren. Nije trebalo da ga uzimaš. O, polovina također nije loša. Možda si upravo. Da, cool, radi. Jedva čekam da otvorim. Onda napred. Je li ovo klip kukuruza? Možda će se tebi više posrećiti. Gledaj. To je sladoled na palici. Bila si upravo. Zašto život nije fair? Ja bih voljela da budem na tvom mestu. Mogu da te poslužim. Hvala. Šta radiš, Mija? To nije smešno. A ja mislim da jeste. Samo sam htjela malo da se zabavim. O, prelepo. Savršeno se slaže sa čokoladom. Ispao je pravi sladoled. Bilo bi lepo osjetiti taj ukus. Mislim da sam već rekla da mogu i bez tvoje pomoći. O, da, dobro mi ide.
Mogu da učim ljude kako da jedu sladoled sa čokoladom odozgo. Mislim da bi bila bolja od tebe u tome. Božanstveno. Zar ti se ne čini da je ovdje malo hladno? Ne mogu da se pomerim. Hej, šta je sa tobom? Mija? Čudno, nikakve reakcije. Zaledila se? Pa je odlično. Mogu da probam sladoled? Sad me sigurno niko neće sprečiti. O, ovo izgleda prelepo. Veruj mi, Mija, mogu da se nosim sa sladoledom kao i ti. Naučit ću te ja pameti. Jel mi se učinilo ili si nešto rekla? Izvini, ništa ne razumem. U redu, sad ću te ugrejati. Sigurna sam da će mi Brenner pomoći. Pa, kako si, Mija? Jel ti postaje bolje? Dobro je, ponovo mogu da se pomeram. Hvala, Suzy, spasila si me. O ne, moj sladoled. Pojela si ga. Mislit ćemo da je to mala nagrada za pomoć. Jel tako? Onda ćeš morati da pojedeš ovu kukuruzu također. Možda će čokolada učiniti je ukusnijom? Sad ćemo to provjeriti. Da, nije loše. Fuj, a sada već nije nešto. Osjetila sam pravi ukus. Šta si zamislila, Suzy? Sjetila sam se da od kukuruze može nešto da se napravi. Za to će mi trebati zrna. Sve ostalo može da se baci. Ali šta će ti tiganj? Nije valjda da još nisi shvatila. Želim da napravim kokice. A za to zrna moraju kako treba da se ugreju. Joj, lete mi pravo u lice. To nisam predvidela. Eto, moje jelo je gotovo. Cool, to je odličan plan. Znala sam da će ti se svidjeti. U ovom obliku volim kukuruz mnogo više nego ranije. Jedino što nedostaje slatka glazura od čokolade, ali to ću odmah popraviti. O da, prelepo. Sad je moje jelo potpuno spremno i može se probati. Nema sumnje da je ukusno. O da, fenomenalno. Želim još. Suzy, podsjetit ću te da smo mi najbolje drugarice. Pa šta, sad treba da te poslužim? Pa dobro, hvataj. Ali ti mašaš usta. Ciljaj bolje. Ništa ne mogu da uhvatim. Izvini, imam loš vid. Ti čak ni ne pokušavaš da pogodiš. Jednostavno sam se umorila. Daj mi kokice. Poješću ih bez tvoje pomoći. Zapravo oni su moje. Daj mi. Eto, prosula si sve. Treba brže hvatati ustima. Cool. To nije fair.